Izveštaj Serža Bramerca veoma je povoljan za Srbiju, kaže za B92 Dušan Ignjatović iz Kancelarije za saradnju sa Haškim sudom. Budžet za 2010. Trebalo bi da bude gotov do zasedanja borda direktora IMF-a 19. decembra, očekuju u Ministarstvu financija. U toku priprema plana vakcinacije protiv novog gripa, građani sami odlučuju da li će se vakcinisati ili ne, kaže za B92 ministar Milosavljević. Fudbalska reprezentacija Srbije igra u Londonu prijateljsku utakmicu sa selekcijom Južne Koreje. Vreme do kraja dana sunčano i toplo, temperatura oko 20 stepeni. Dobar dan, gledate Vesti u podne televizije B92, ja sam Miloš Maksimović. Novi izveštaj glavnog tužioca Haškog tribunala Serža Bramerca veoma je povoljan po Srbiju, rekao je za B92 Dušan Ignjatović, direktor Kancelarije za saradnju sa Haškim tribunalom. U izveštaju koji će glavni tužilac početkom decembra obrazlagati pred Savetom bezbednosti, a u koji je B92 imao uvid, navodi se da je Bramerc zadovoljan naporima koje vlasti u Srbiji u ovom trenutku sprovode u saradnji sa Haškim tužilaštvom. Ignjatović za B92 kaže da Bramerc sada po prvi put navodi da je zadovoljan stepenom saradnje i potvrđuje da je ona po svim aspektima na visokom nivou. Odbor za ustavna pitanja Skupštine Srbije održat će sednicu na kojoj će se razmatrati predlog zakona o utvrđivanju nadležnosti i predlog statuta Vojvodine, saopšteno iz Republičkog parlamenta. Sednicu odbora za ustavna pitanja, koja će početi u 12 časova, sazvala je predsednica parlamenta i tog odbora Slavica Đukić-Dejanović. Radnici 1. maja iz Lapova proveli su noć na pruzi Beograd-Niš, protestujući zbog neispunjenih obećanja vlade o isplati dugovanja i doprinosa. Predsjednik sindikata tog preduzeća, Novica Marković, izjavio je da će protest biti nastavljen sve dok se ne pronađe rešenje za njihove zahteve. Njima je još u julu obećano da će u preduzeću biti pokrenuta proizvodnja, da će dobiti 10 zaostalih plata i da će biti uplaćeni porezi i doprinosi za penziono i zdravstveno osiguranje. Železnice Srbije saopštile su da je zbog blokade pruge pričinjena višemilionska šteta. Direktorat civilnog vazduhoplovstva Srbije pozvao je niskotarifne aviokompanije Ryanair i Wizz Air na sastanak u Beogradu da im predstavi srpsko tržište, rečeno je agenciji Beta u direktoratu. Savjetnica za medije direktorata Katarina Andrić-Milosavljević kazala je da će danas biti upućen poziv i engleskoj kompaniji EasyJet, a bit će pozvano ukupno 5 ozbiljnih i kvalitetnih aviokompanija koje nude letove po niskim cenama. Za Beograd trenutno lete German Wings, Norwegian Air Shuttle i Nordic Air Link, a od 1. februara letove će početi da obavlja i austrijski Flyniki. U Srbiji je treći dan žalosti zbog smrti patrijarha Pavla, koji će sutra biti sahranjen u porti manastira Rakovica. Ministarstvo prosvete preporučilo je svim školama u Srbiji da sutra ne drže nastavu. Preporuka se odnosi na celu Srbiju, a ne samo na Beograd. O preporuci se izjašnjava svaka škola pojedinačno, rečeno je agenciji Beta u resornom ministarstvu. Ispred Saborne crkve u Beogradu građani i danas stoje u redu kako bi odali poštu patrijarhu Pavlu. Srpska pravoslavna crkva saopštila je da će Radio Televizija Srbije direktno prenositi sahranu. RTS će preuzimanje signala prenosa kao i korišćenje snimka omogućiti svim domaćim i stranim elektronskim medijima. Na današnji dan pre 18 godina jedinice bivše Jugoslovenske narodne armije ušle su u Vukovar, čime su okončane tromesečne borbe. Borbe za Vukovar trajale su 86 dana, a u njima je, kako se procenjuje, poginulo između 3.000 i 5.000 ljudi, uglavnom civila. Za zločine počinjene tokom ratnih sukoba u Vukovaru, Haški tribunal osudio je nekadašnjeg gradonačelnika tog grada, Slavka Dokmanovića, i bivše oficire JNA Mileta Mrkšića i Veselina Šljivančanina, dok je Miroslav Radić oslobođen. Bivši politički funkcioner Goran Hadžić nalazi se u bekstvu. Četvoro putnika tokijskog metroa povređeno je kada je jedna osoba iznenada polomila flašicu sa hidrovodoničnom kiselinom koju je nosila, prenose japanski mediji. U stanici Nihonbashi u centru Tokija stvorila se gužva. Stigla su i kola hitne pomoći i spasioci, a vatrogasci su saopštili da se čudan miris osetio i u još jednoj stanici metroa u japanskoj prestonici. Saobraćaj na linijama metroa je zaustavljena na izvesno vreme, ali su kasnije ponovo pušteni u rad. Opširni pregled informacija možete pratiti u nastavku ovih vesti na našem infokanalu.